Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije. April 2018. godine. U mestu Čalovo, nekadašnjem velikom Međeru, gde se nalazi groblje naših interniraca, srpske vojnika i civila. Ajmo polako u koloni. Idemo, kao da je Trajić obezbedio. Koloni da... Zapravo zvanično iz više srpskih zemalja, jer bez obzira što neki ljudi formalno žive u Beogradu, rođeni su recimo po Kordunu, Baniji, Dalmaciji, Hercegovini, Toplici i tako dalje i tako dalje. Jednom reču srpski rodni. Da, veliki srpski rodni. Nama je u stvari drago. Ja bih samo vas prekinuo da mi sa ulice se sredimo. Da. Ja se izvinjam, ali... Unutra pričati. Kad dođemo tamo, Možemo i tamo. Kao što znate, Slovačku i Srbiju, srpsko-slovački narod povezuju mnogobrojne kulturne, istorijske, političke i druge veze. Odnosi između dve zemlje su prijateljski dugi niz godina i zaista ovde u slovačkom narodu imam iskrenog prijatelja. Kao što znate, nažalost, tokom istorije Slovačka je bila i ovaj prostor velikih stradanja srpskog stanovništva na nekoliko različitih lokacija, od Banjske Bistrice, Žiline, Iloka, Komarna, pa i ovde naše stanovništvo tokom istorije stradalo. Nešto više o tome će vam reći kolega Stane Ribić iz Udruženja Srba i kolega iz opštine Veliki Međa. Vitam. Meni je našo zastupitelj sa menje primatora, a viceprimatora, koji su na služobnoj cesti, a preto sam ja zastupujem mesto ako historik mesta Veliki Međa. Kao istoričar grada Velikog Međera, dobrodošli u Veliki Međer i ja sam zastupca, iako nije zaposlen u opštini, ali zastupa danas gradonačelnika i zamenika gradonačelnika koji su na službenom putu, tako da će da nešto kaže o groblju. Inače je istoričar i napisao je knjigu o Velikom Međeru, u stvari o groblju, vojnom srpskom groblju Velikom Međeru. I dovolite, s kratkosti vam obozdravim s gejinami tohto cintorina, a gejinami udalosti u roku 1914. a 1918. Kratko ću da vam objasnim samo što se tiče istorije ovoga groblja i vremena od 1914. do 1918. godine.
teda po vypuknutie prvej svetovej vojny žilo v našom meste 3586 obyvateľov. Kada je počeo prvi, svjetski rat ili veliki rat, tu je živilo preko 3500 ljudi. Nieč po vypuknutie vojny vzniklo zajacecký tábor 20. septembra 1914. A 20. septembra je formiran logor zarobljenika 1914. godine. Zajacecké tábory tedy vznikli tu na Žitnom ostrove v troch mestách, teda u nás, Dunajskej strede a Šamorinu. Logori su bili u tri grada, u Dunajskoj stredi, Šamorinu i u Velikom Medvedu. U nás teda, že sem donesli prvých zajacov 5000 Srbov 21. septembra 1914. 1914. 21. septembra su doveli prvih 5000 zarobljenika. Samo da dopunim, možem dopuniti. Može, to su bili prva timočka divizija, znači svi oni koji se nisu udavili preko 6000 Srba na Drini. Na Savi. Na Savi, kada je bila ta sremska, znači ofenziva po narodu Jeste, Savi. I svi koji su bili zarobljeni, koji su prešli u stvari, koji nisu prešli, bili zarobljeni, to su bili prvi zarobljenici prve timočke divizije ovde. Mesto na to nije bilo pripravene, lebo o tom vobec teda ne vedeli. Nisu znali da će to desiti, grad uopšte nije bio pripremljen na tako nešto, da će ovde biti logor i da će dovesti te ljude ovde kao zarobljenike. Preto te prve mesijace žili tam veoma teških podmijenka. I prvih meseci su živjeli u veoma teškim uslovima. A preto nije čudo, že do konca septembra 1914 zajedno 61 osoba. I do konca, do kraja septembra je umrlo, u stvari ubijeno, umrlo, umučeno 61 osoba. No, potom začali den vybudovat tábor do konca decembra 1914. U decembru su počeli da grade logor, barake, koje nisu bile ovde. Ano, teda 26 drevenih barakov tam vybudovali. 26 baraka drevenih su napravili. Nemocnicu, a ine, samozrejme, ine. Bolnicu i druge príslušné objekty. Ináč v tomto tábore, teda do konca 1918 tam žilo 20 000 osob. Do kraja 1918. godine kroz logor je prošlo 20 000 ľudí. Okrem Srba, teda zajaci z Čiernej hory. Osim Srba, to sú byli i zarobdeníci z Crnej hore. Neskôršie tam to vezi Italianov, v prípade Rusov. Kasnije su dovezli Italijane i Ruse. A tento tábor fungoval až do roku 1918, presnešie do konca oktobra 1918. Da, i logor je postojao do kraja oktobra 1918. 18. No a týmto súviselo aj vznik tohto cintorína. Sa tým je zavisio i postanak ovog logora. Lebo keď tam zomerali prvi ľudia, nevedeli, že kam majú ich pochovať, lebo mesto nedalo povolenie, aby pochovali tu našich cintorí. Grad nie dozvolio da se sahrane na groblju postojećem, a kad su prvi ljudi počeli na gradskom groblju, a kad su prvi ljudi počeli da umiru, nisu znali gde da ih sahranjuju. No preto armada rozhodla, že vytvoria samostatný vojenský cintorín. S obzirom da je bio rat, onda je vojska odlučila da napravi samostalný logor, u stvari groblje samostalno. Na tom, teda na ovom mestu na kojem se mi sada nalazi. A tu sa pochovali 21. septembra 1914 prvého človeka. I 21. septembra su sahranili prvog zarobljenika logora. Cintorín má vlastne tri časti. V tejto časti, kde stojíme... Groblje sa sastojilo iz tri dela. Ovaj del je stojimo. Je to takzvaný srbský cintorín. To je srbský del groblja. Podľa našich dokladov je tu pochovaných 5460 Srbov. Na osnovu našich dokumentov je tu sahranjeno 5464. Na tabuli napísano dole. Srbova Černohorcov. Srba iz Crnogore ili Crnogoraca. Bola to usporiadaná forma, teda pochovanie mŕtvych, 31 radoch, 31 rady. A da, u 31 red sú byli sahranívaní.
Robi boli hromadného typu, teda... Robovi su bili masovni. 50-60 ljudi je bolo niekedy. Od 5 do 60 i 70 ljudi. Mimo dostojnikov, ktorí dostojnici dostali také kamenné... Oficíri su dobijeli ovakve kamene mohile, ili da kažem ovaj... Trinaest srpskih oficira i tri crnogorska oficira. Zašto stalno gospodin Laslo govori o tome? Nemci su bili vrlo pedantni i u prvom i u drugom svjetskom ratu, tako da su stalno odvajali. Oni imaju najbolji arhivne dokumente. Čak i danas kad dolaze odavde, pošto sam bio sa istoričarem iz Trnave, kaže kad dolaze iz Nemačke, onda kaže vojnik taj Hans, ne znam koji je, poginuo i sahranjen je 5 metara od Tarabe, 2 metra levo, 3 metra severo i tačno tamo nađu kostur. Svaki koji je ostao da živi je bio zadužen da uzme ili pločicu ili dokumente ili i da zabeleži mesto gde je taj vojnik. I oni su i ovde čak što se tiče i ovih zarobljenika delili Srbe na Srbe iz Srbije, na Srbe iz Crne Gore. Tako da, zbog toga se stalno sad spominje da, to Srbije i Crne Gore. Čisto teritorijalno je bilo ovaj podeljeno, čak i u ono vreme. Duše, Crna Gora jeste bila druga srpska država, tako se tumačila, znači to početkom 20. veka. Da, ali bilo deljeno, kažem. Da. Tako da je to. No tako, ďalšia časť cintoríny bol tzv. Tatarianský cintorín na druhej strane cesty. Na druhej strane ulice je bio druhý deo grobia. Tam bolo zachované 204 osob. Tam je bilo sakrenio 204 osobe. Z rôznych dôvodov v 60. rokoch 20. storočia to likvidovali. Z rôznych razlogov v 20. veku sú to uništili, likvidirali. Áno, tak. Teda vydali ako, teda mesto ako vydalo stavebný. Da, grad je odlučio da tu bude, recimo, evo i vidite i sami, da su tu kuće podignute. I ja sam pričao sa nekima, kaže, da nažalost to je bilo tako vreme, za vreme komunista kad su vladali, oni su rekli tu mora da bude ulica, tu mora da bude gradnika kuće. Kaže, mi smo vladali kosti od tih ljudi da bi mogli da na temelje napravimo kuće i tako dalje. No tá tretia časť cintorína bol cintorín iných národov týmto smerom, tu je ďalší cintorín, tam je. A tu je još jedno groblje druhých národa. Tam boli pochovaní Rusi, 72. Tam je sahranjeno 72 Rusa. 13 Rumunov. I 13 Rumuna. Teda vojenský cintorín, teda do roku 1919, teda patrilo teda maďarskej armáde. Do 1919. godine je o tome groblje pripadalo maďarskoj armii. Potom po roku 1919 a 38 zase Československej armáde. Od 1919. do 1938. Čekoslovačka vojska je brinula njemu. Potom zase maďarskej armáde. Potom ponovo maďarská vojska. Takže vlastne až do roku 1955. Sve do 1955. godine. Teda mala dozor nad cintorínom armáda, teda U groblju je brinula vojska. No a po roku 1955 patrilo mestie, teda už... 1955. i posle 1955. grad počal da se brinu o tome. No, boli to roku až do roku 1990, že... Do 1990. godine. Tomu nevenovali. Nisu se o groblje brinuli. A rekonštrukcija cintorina začalo po roku 1990. A rekonštrukcija groblja je počela posle 1990. godine. A ako to vidite, v súčasnosti sa prebiehajú ďalšie rekonštrukčné práce. Ako vidite, i sada se radi na groblju. Ja skutočne tejto tematike, keď som venoval, mám rád, že to sa takto sa... Kada sam se posvetio toj temi, što se tiče srpskog groblja, bio sam sretan da je počelo da se brine i da se stara o njemu. No a predtým, toliko o historiji cintorina, prípadne keď máte nejaké... Toliko o historiji groblja, ako imate neka pitanja, slobodno pitajte. Kod se vremeni nas slobodno današnji postao i Terezinu, predložim da svako može da napiše kućne utise, položit ćemo menac i onda zaradimo fotografiju.